Dragi moji svi, evo došao je dan, završio sam sa svim hemoterapijama. Još uvijek sam malo onako šlogiran. Međutim, vjerojatno zbog adrenalina da sam završio, ja sam došao malo ranije. Sada je trenutno 12:05, rekao bih po srpskom vremenu. Sad ćemo vidjeti, jeste. Po srpskom vremenu. Gotovo je sa hemoterapijama. Moj imunni sistem je gotovo uništen, što pokazuju papirići ovde koje vi ne možete da vidite, mislim ja da ga približavam, ali uglavnom imam 0,043 limfocita. Sutra mi rade transplantaciju i oni će stalno nešto sad da mi vadi krv, da mi proveravaju iz ove 3 input, output, šta ja znam. Stalno će da mi proveravaju i u jednom trenutku će u toku sutrašnjeg dana, kako su mi rekli, da ulete i da mi vrate onu kriogenizovanu krv, odnosno kriogenizovane matrične ćelije. Sve je okej, doktor mi stalno ovde ulazi i viče mi kako su super, kako su mi rezultati odlični i tako dalje. Ja mu odgovaram, doktore, nema da me lažeš. Ali, doktor je, vidim, srećan. Evo, da će Bog da budem i ja srećan posle toga. Malo sam previše mator da bi bio onako nerealni optimista i da bi sam stalno... Znaš, ja mogu imam pozitivnu energiju, ali jedna je pozitivna energija, drugo su realni rezultati. Ne da sumnjam, daleko bilo, 100% će mi biti bolje. Vidim sad već, kada prođe primarno prvo dejstvo onog hemioterapije, ja sam odmah pokretljiviji i vidim, nemam tih upalnih procesa, pošto nemam šta da upaljuje, tako da, bolje sam. Stigla mi Srpkinja neka ovde u 222, ali nisam stigao da je obiđem. Obići ću i Norvežanku, naravno. Iskrivljenu Norvežanku, pošto je stvarno fina. A otići ću i našu Srpkinju, da vidim ko je. Da je poželim sreću. Danas popodne ću da se obrijem. Budem lep za taj događaj. On će kao da mi nešto... Ima da ulete ovde da mi promene sve u sobi. Znači, ide hemijsko čišćenje sobe, sve živo, nemam pojma. Skinut će mi do gole kože, daće mi njihovu garderobu i neću moći da se kupam 6 do 8 dana. Imaću neke sredstva, nemam pojma šta, kako već. Ali to je to. To je u suštini sad, da kažemo, koliko sam ja shvatio doktora, najkritičniji period u onom smislu da moram da budem vrlo pažljiv i vrlo da ih slušam. Da ne budem jogunast. Što ja u principu ponekad i mogu da budem, ali nisam. Bio sam dobar pacijent. Svi su mi rekli ovde da su super, da ne pravim lom, da mi je soba uredna, sve su, znaš, ono. Hrvaću, ja sam Srbim, ja sam specijalac bi koja mi djavo. Šta vi mislite, bre? Pa nisam ja tamo neki Englez, ili neki tamo Amerikanac. Dođe da mi pravi sranje. Ne, brate, ja sam Srbim. To je posebna sorta ludaka, ali posebna. Tako da, dobro je, sve okej. Imam sad, nemam više ništa od onoga, čekam sutrašnji dan. Imam neku, kako se kaže, daće mi još nešto u 5 sati, ali to nije vezano za hemioterapiju, neko premedikacija, nemam pojma. Uglavnom, opet sam izgubio kilažu, 92, nešto kilo, kilo i 200 sam sinoć izgubio. To je sve voda, dakle, u stvari, glavni razlog mog umora svo ovo vreme jeste to što ja spavam po ceo dan na po 10 minuta. Ili manje. Sad možda zamislite da niti si se odmorio, kad te probudi, ti tog trenutka moraš, objašnjava se već, moraš istog sekunda da skočiš, da
instaliraš gusana u gusana i da pritom vodiš računa, pošto si bunovan, da ne promašiš, što se meni desilo 2 puta. Ali dobro, ispravili smo to. Sam sam počistio. Tako da ću večeras da se, kao što sam počeo da se obrijem, da budem lep, da budem reprezentativan primjerak ljudske rase, koji će primiti transplantaciju matičnih ćelija i idemo dalje. Snimio sam sebe već od ranije dolaska kako sam hodao tada i moji budući vlogovi će biti orijentisani na čistu dijalektiku, dakle nema tu. Ovako sam hodao sad, ovako hodam sada. Tada, sada, pa ćemo vidjeti. Napredak očekujem u malim koracima, to je moje očekivanje. Očekujem napredak u energiji, da ću biti onako, jer ja ono što vi ne možete da vidite, ja u većini dana sam onako ugašan. Ja se šalim, zezam, ali meni u glavi je otprilike ovo. Kao, znaš, ali u glavi mi je ono drugo. Tako da, to je to. 6 do 8 dana je izolacija. Za vreme tih, kao kažem, stalno mi mere limfocite. Ne leukocite, nego limfocite mi mere. I čekaju da dođu na neke normalnije vrednosti. Za Valentina Mihajlova, doktora Valentina Mihajlova, morat ću lepo, hemoglobin mi je 115, on kaže da je to super, iako je to ispod granice od 130, zato što sam bio pod dugom hemoterapijom i da je sve što je više od 80 je super, pa ja imam 115. Onda, trombociti su mi 51, a treba da budu 150, kod zdravog, ali kaže, vidi, opet si bio na ovoj hemioterapiji, tako da sve preko 20 je dobro, ja imam 50. Leukociti su mi 2,26. To je kao dobro, znači još uvek ne, i neutrofini su mi 2,04. To je dobro, znači još nisu pali, još nisu za izolaciju. To taman sutra. Limfociti 0,043, kao to, to je super, to nisam očekirao. Ja kao, dobro. I sve ovo ostalo je okej. To što su oni gledali, pitao sam ga doktora, što ne napišete neki izveštaj, nešto, sve ću to trebalo da napišem, pečat, i tako dalje. Tako da, to je to. Ne znam šta još, sve što se danas izdešavalo se, izvinite što sam malo ozbiljniji, ali nekako koncentrisaniji sam pri svega, znaš. Sad znam šta me čeka i šta je ispred mene. Znate, jebaću u gilu. Ajde, čujemo se, vi što mi šaljete, Srđane ti, što mi šalješ Instagram ovde nema. U stvari, ne znam da instaliram VPN-ovi rade kod traktori, tako da nema mi šalješ Instagram rilove, pusti me. Šalje što šalješ klasika. Tako, svima, da neću nikog da pojedinačno, da izdvajam, osim možda što sam ovih dana razmišljao o jednoj ženskoj osobi koja mi je na neki način zaista bila inspiracija i idol. Upoznao sam je kao ženu mog saborca. Ona nije otišla kad je mogla. Ne verujem ni da je mislila, poznajući je sad, ne verujem ni da je mislila da ide. Kad je saznala da je njen dragi ima ovo isto što i ja. Bori se ko lav, znam da je nije ni malo teško, može ona se pravi važna kao odmah, ništa, ali takvi tipovi ljudi, generalno ljudi, ne samo žene, mada žene u poslednje vreme, ne znam šta se dešava, da li je ovaj woke pokret ili ne znam, ali svakako
Žene pokušavaju da nađu nekom svoje mesto, verovatno da promene svoje mesto, da li nisu zadovoljne svojim mestom. Ja to kao muškarac ne mogu da tvrdim niti da znam, ali ovaj vlog u stvari bi posvetio baš upravo njoj, zato što ona se bori kao lav, možda je puno puta sama, jer nema pomoći, ne zato što je sama, ima čovjeka pored sebe, ali nema ko da je pomogne, i tako dalje, ali ona uporno ne odostaje. Sada su na moru, što je pre svega uspeh i za njega i za nju. Ona vozi, ona dovozi, ona sve ove stiže. I on, u stvari ne znam, ali pretpostavljam kako drugačije, jel? Tako da, svaka čast. Sestro, svaka čast. Ove takozvane pobegulje, sve ih je više. Jebi ga, šta ćemo? Da lamentiramo nad sudbinom, pa ni to nam ništa ne donosi. Ništa. Pa ode, šta sad, treba se besimo? Nećemo da se besimo, sve je okej. Vidjet ćemo kako će, gde i kako. Jasno. Ja sam u suštini hrišćanin. Da ne diskutujem sada o religiji i tako dalje, ali nekako verujem ako se ponašaš kako treba, lepo će ti se vrati sve u životu. Puno vas pozdravlja Igor. Sve vas.